Evo sad ide, rec. I blinka onak. Da, da, da. Pratiti mene. Da, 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 sam ti. Nosi ti njega. A mene moraš malo ličiti. Tata, Vilko sam još tu. Dobro, Vilko, sad se malo sve. Odi, odi, sam tako sunce na kraju. Da se vas je ovako ostavio. Stani tu, Vilko. Hajde, ajde. Snimam ja tebe. Vilko, tu stani. Kud ideš tam? Pusti. Hajde, odi. Hajde, pusti. Hajde, idi onda sad kod njega. Hajde, hajde. Lijepo, lagano. Ne smije u vodu stajati. Tako i sad samo ovo lagano diži i nek ide. Lijepo se vidi kako ode. U dubinu. Ili sprinte!